Alo? Evo bre, tu sam ispred ognjišta, evo što si u spisku, tu si, ajde, ba evo dolazim ja, ne mogu sad da letim. Ajde, nemoj da trošiš, ajde beži, ajde. Dobro da Marko si u spisku tu, ajde, pa gori negde. Što je rabota, ajde, samo da se obanjam i sam ti rekao će dođem. Gde gori? Evo ovde gori, ovde. Ajde već cijel dan tu zoveš 100 puta, ajde. Ali će se zdravimali i ne bi ni trebao. Se skršim u kavu, klizavo, mokro, ajde pa... Sedi. Nemaš koga, pa zovi me, ajde. I što si me zvao sad, ništa ne piješ, gde, šta je? Konobar? Ajde bre, daj konobarovo, zva me, ništa ne pije, daj jedno dve mučenice tamo, sipi nam, ajde. Donesi odmah, i dve vode. Evo ti greje ovde, čoveče. Kažem sve bre tu. Dobro će mi pokažeš posle, gledaj ovde greje, krasite, gori, evo ti gde gori. Gori ili smutka? 300 rabote sam ostavio kući bre, ajde, ništa na svoje mesto nije. Evo ti stigla. A stigla, tako treba da stigne, više nisi naručio. Od kad tu sediš? Izvolite. Jeste za neku muzičku želju? Pa jok, tebe će te slušam da mi recituješ Dobricu Ćosića. Idi bre, donesi još jedno dve pre tuče pa zdravlje posle, ajde. Ajde. Slušaj pesma. Moj ti, to je bre konobar bre. Naćio te, ne pitaj, ispoštovat te, pustio ti jednu pesmu, zamazao ti oči i ne pitaj. Će vidimo posle kako će ti bude. A što će bude dobro, ajde ti, ne zivini, u što si rabotati da naravno? Sad tu bre do labure neko stajsko džubre stade, cijelo noć će pregori cijele zime, ništa nema da bude na proleće od njega. Pa rekao čisto ti da ga maknem iz obala samo što se kaže. A domaćin čovek, rabotnik, još da. Ljuta majko. Dete, daješ jedno dve pretuče. Ima da ga fališ sad, konobar brzo. Pa gledaj be što radi kao munja je bre. Da. Munja. Izvolite vam se. Hvala muški. Kao ka prolećne rose, kad mene nestane, ostaće moja ljubav. Dete, daješ jedno dve pretuče. Evo ga. Izvolite vam se. Brz ti je kao strela. Izvolite. Munja nebeska. Ja bih samo nešto da pitam. Pitaj momče, slobodno, izvoli. O kakvoj tuči se ovde radi? Ja pare nemam, sigurno će se tepamo.